poslanici, otvaram 27. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Molim vas da utvrdimo kvorum. Konstatujem da sednici prisustvuje 13 članova ili zamenika članova. Doktor Isilević je napravio strašnu grešku, jer ja nekako se uplošim kad ne vidim Olgicu Batistu preko puta. Ali dobro, to je neki obrenovački dogovor. Imamo kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal su uneti u sistem e-parlamenta, isti možete vidjeti na vašim računarima. Materijal je i dostavljen u štampanom obliku poslaničke grupe. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 12 glasova za utvrdili dnevni red. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje ostavke koje je na funkciju narodnog poslanika podneo Dragan Đilas. U skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika i poslanikom ostavke narodnog poslanika Dragana Đilasa overena je u sudu i u roku 3 dana, kako zakon nalaže, predata lično na pisarnicu Narodne skupštine. Služba odbora u skladu sa članom 198 stav 2 poslovnika pozvala imenovanog da prisustvuje današnjoj sednici. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Ako se niko ne javlja za reč, izgleda samo kolegi Markoviću nedostaje. Predlažem da Narodnoj skupštini podnesemo izveštaje da je nastupio slučaj član 88 stav 1.2 zakona o izboru narodnih poslanika, u kome se podnošenje ostavke navodi kao jedan od razloga za prestanak mandata narodnom poslaniku pre isteka vremena na koji je izabran, te predlažemo da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata Draganu Đilasu. Da li se slažete da u izveštaju odredimo predsednika odbora za ovlašćenog predstavnika na sednici Narodne skupštine? Pretpostavljam da se slažete. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 12 glasova za usvojili izveštaj. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Razno, da li ima predloga pitanja? Ne, zaključujem sednicu i zahvaljujem.